Aikido se preporučuje za pospešivanje zdravstvenog stanja dece i odraslih i razvija mnoge pozitivne osobine kroz sam trening. Aikido treninzi nisu fizički previše naporni i stoga ne uslovljavaju članove vrhunskom fizičkom kondicijom. Aikido, za one koji nisu možda u toku, je pre svega samoodbrambena borilačka veština koja je nastala u Japanu. Namerno to kažem nastala u Japanu jer to više nije japanska borilačka veština, već je jedna internacionalna svetska borilačka veština koja se vežba na svim kontinentima. Aikido kod nas postoji više od 30 godina i postoji više asocijacija i federacija. Ali to nije ono što je najvažnije. Najvažnije je da je to jedna moralna, pitoma, ponavljam, samoodbrambena borilačka veština u kojoj nema agresije, gde se ne razvija rivalitet, gde se ne jača negativnost između vežbača i učenika. Kada kažemo veština, mislimo pre svega na to da nema takmičenja. Dakle, Aikido nije sport. To je ono što je osnovna razlika između, recimo, Aikidoa, karatea, judoa i nekih drugih borilačkih sportova. To ne znači da je to nešto negativno ili naprotiv pozitivno, već samo govori o tome da Aikido ima jako veliku širinu. Procena neka je da postoji preko 5000 tehnika u Aikidou. U Aikidou takođe postoji i napad, ali se on uvežbava iz prostog razloga da bi se usavršila odbrana. U Aikidou takođe postoji još rad sa oružjem, drvenim štapom, nožem, mačem. Znači sve su to elementi Aikidoa koji se koriste opet u svrsi samoodbrane. Naš klub ovde praktikuje jedan univerzalni stil rada. Nismo priklonjeni ni jednom posebnom stilu japanskom ili nekom drugom, što znači da ne idemo u ekstreme, ni po pitanju meditacije, ni po pitanju religioznih elemenata, ni po pitanju neke preterane čvrstine. U Aikidou nema povreda. To je možda i jako bitno za ljude koji nisu iz te priče da razumeju da Aikido nije neka tučnjava, da u Aikidou ne postoje neki, da kažemo, momenti gde se mi borimo ili rvemo, nego je Aikido jedan složen sistem samoodbrane koji koristi prirodne zakone, znači fizike, uopšte biomehanike i tako dalje.